obzirom na vremenske uslove i na padavine koje su prisutne ovih dana, jako je teško odrediti tačan rok kad će biti sam bulevar vraćen u prvobitno stanje, ali ideja da mi tokom vikenda pustimo saobraćaj da teče kroz bulevar Nikole Tesle iz razloga što je potrebno sačekati da čitav onaj materijal koji je ugrađen u taj bulevar slegne, odnosno da ne dođe do naknadnih problema nakon asfaltiranja bulevara. Mi smo se nadali da određenim betoniranjem to možemo da postignemo, međutim zbog padavine i vremenskih uslova nemoguće je postići određenu stišljivost, tako da ćemo pustiti saobraćaj pod tamponskim slojem, usporeni saobraćaj u narednih mesec dana, kako bi tek nakon poboljšanja vremenskih uslova mogli da krenemo i u samo asfaltiranje i vraćanje bulevara u prvobitno stanje. Takođe nas na toj lokaciji čeka izgradnje i dva kružna toka, jedan je ispred samog naučno-tehnološkog parka, drugi je vezan za Jagodin Malu i ovaj semafor koji je ispred samog Nišavskog mosta, tako da očekujemo da ti radovi takođe krenu na proleće i da to bude sveobuhvatna rekonstrukcija Nikole Tesle i završetka ono što je početo tokom leta.